Prvenstveno zbog sebe, da bi u budućnosti, u slučaju, na primjer, neke nepogode ili možda nekog rata nuklearnog, da bi znao da se odbranim, da preživim i u prirodi i da bi bio fizički spreman. Učimo dosta veština. U slučaju, ne daj Bože, da nas ima svega i ne daj Bože da nas neko napadne na ulici, znaćemo, pomoću ovog ćemo znati da se odbranimo. U aprilu sam bio na sličnom kampu u Rusiji, pošto je tatin prijatelj jedan od članova Udruženja ratnih veterana i onda sam na Facebook stranici video da je moguće odlazak u Rusiju i tamo sam se prijavio i to mi se jako svidjelo i onda sam čuo da će nešto slično biti organizovano i ovde i zbog toga sam želeo da dođem.